Poštovani gledaci, dobroveče. Tema emisije, nova vlada, opozicija i izbori. O tome večeras govorimo sa gospodinom Brankom Pavlovićem, inače advokat, narodni poslanik, Mi glas iz naroda. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Gospodin Miljan Jovičević, politički analitičar, master ekonomije. Dobroveče Miljane i vama. Dobroveče, hvala na pozivu. Znam da se svih ovih dana govori o tome i da je vrlo aktuelna tema, a treba onda što više pričati da oni budući glasači koji će 2. juna izaći na glasanje mogu da shvati da razumeju neke stvari. Vi ste sada narodni poslanik, u Skupštini ste. Šta se zbio ste u Skupštini? Slušajući prenos iz Skupštine, gledajući, nisam baš sigurna da je opozicija našla svoju koheziju da mogu da se usaglase da bi bili potencijalni protivnici Srpskoj naprednoj stranci. Mi glas iz naroda i ne može da se usaglasi sa grupacijom Srbija protiv nasilja iz više razloga. Prvo, mi mislimo da je kod vladajuće grupacije nešto dobro, nešto loše. Mi nemamo to čim je neko vlast, to je sve nikakvo, ništa ne valja. I onda, kad nešto kažemo ovo je dobro, kažemo zbog čega je, kad nešto kažemo da ne valja, onda kažemo zbog čega je. To je jedna razlika, ali mnogo dublja, naročito oko nacionalnih pitanja, vratit ću se na to, ali je suština u tome da zapravo i Srbija protiv nasilja i vladajuća grupacija podržavaju isti makroekonomski model koji nam je Zapad nametnuo. Tako da zapadno viđenje kako Srbija treba da vodi ekonomiju ima najveću podršku parlamentu. On ima podršku i vladajuće grupacije Srbije protiv nasilja. Mi to kritikujemo. Mi vidimo jedan vrlo opasan ram koji Srbiju drži u jednom zarobljenom položaju. Odmah da vam kažem, u toj raspravi koju smo imali sa gospodinom Vučevićem u samom parlamentu, ostalo je nesporno tvrdnja koju sam izneo tada, da je prosječan rast bruto domaćeg proizvoda svih vlada od 2001. do 2012. oko 4%, a od 2013. do 2023. manje od 3%. Kada uzmete da su prve vlade krenule sa niže osnovice, pa im je lakše bilo da imaju veći rast, i kad uzmete zaduženost koja je prvih 10 godina su vlade zadužile Srbiju za dodatnih 11 milijardi evra, ove kasnije za 18, to je suštinski isti rezultat. U osnovi to je isti rezultat. Zašto ti isti rezultat, a menjaju se vlade? Zato što si u tom ramu o kome niko ne govori. On se tiče i monetarne politike, i bankarskog sektora, i odnose prema privatizaciji, kursa dinara i tako dalje. Ti ne možeš da se razvijaš koliko bi mogao da nisi u tom delu. A gde se bitno razlikujemo? Dakle, zaista oko nacionalnih pitanja postoje stvari koje su dobre. To što i na koji način Srbija pomaže Republiku Srpsku, mi to vrlo pomažemo. Mi bismo voljeli da to bude još zaoštranije prema samozvanom predstavniku u Republici Srpskoj, da se još više usaglase stavovi, ali ne možemo sporiti da tu postoji čitav niz odličnih stvari koje Srbija radi, odnosno Republiku Srpsku. To što nisu uvedene sankcije Ruskoj federaciji, mi to pozdravljamo. To što sad Xi Jinping poseti i taj odnos prema Kini. Da, on je danas stigao upravo, da. On je danas stigao, ali to je od izuzetno kapitalnog značaja za Srbiju u mnogo širem spektru nego što je sama činjenica da realno danas najuticajniji lider na svetu. Ako hoćemo da budemo pošteni, da kažemo iskreno, jel? Ako hoćemo iskreno. Ako gledate ceo svet, s kim sve Kina i kakve odnose ima i kakvu poziciju ima predsednik Kine, onda je on realno najuticajniji. On je danas to, mi to sve pozdravljamo. Odnos prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, mi to pozdravljamo. To što taj deo koji još uvijek se drži da pravno ne damo Kosovo i Metohiju, mi to pozdravljamo, a kritikujemo što to nije više, što se ne pomaže više. U tom smislu imamo jedan odnos, nešto mislimo da je dobro oko nacionalnih tema, nešto nije, a Srbija protiv nasilja misli da odmah treba uvesti sankcije Ruskoj federaciji, da je Srebrenica genocid, za sve redom da ne idemo tamo. Tako da, kad se kaže zašto opozicija nije zajedno protiv vlasti, zato što bi to bilo pogubno za Srbiju. Mi se uopšte, mi glas iz naroda, naša pozicija nije šta je dobro za nas. Naša pozicija je kako mi vidimo šta je dobro za suverenitet Srbije i u državnom i u ekonomskom smislu. Možda mi nismo u pravu, ali mi staloženo, mislimo ipak birajući reči, kod nas nema tog rečnika ostrašćenosti, uvreda
i svega ostaloga. I ne treba i da bude, da. Mi mislimo da ne treba i šire da bude, nezavisno od nas. Ne jurimo, vidi šta mu je rekao, Allah mu je rekao. Ne, ne, pusti te kafanske priče. Ovo su državne stvari, državne rasprave. Možda nismo pravo, možda jesmo, ali da vidimo. Argumentovano da vidimo, pa ćemo svi zajedno doći do nekog boljeg zaključka. Tako da se ne opterećujemo time s kim možemo, s kim ne možemo. Mi mislimo da na temama, konkretnim temama, možemo sa svakim ako mu je ideja dobra. Ako bi, recimo, Srbija protiv nasilja neku konkretnu inicijativu imala, koja je dobra, mi bi to podržali. Dobar predlog, dobar plan. Kao što bi smo podržali iako vlada, naravno ne mogu da glasam za vladu i neću da glasam za vladu, za izbor vlade, ali ako dođe dobar predlog od vladajuće grupacije, pa što onda bi smo podržali? Nemamo mi to, moraš biti protiv da bi se vidio. Ali, gospodine Pavliću, onda je to, kako ja imam običaj da kažem, zdrava opozicija, vaš stav, ovo gledanje. Zdrava opozicija, zdrava opozicija uvijek treba da postoji u skupštini koja će, kako ste i rekli, sami podržati ono što vladajuća partija radi kao kvalitetno i dobro, ali će i na pravi način sa možda drugim predlogom iskritikovati i dati neke svoje smernice, što će možda moći da utiče na razmišljanje, jel tako, i na stav vladajuće kulture. Morat će se zamisliti, da li će da menjaju svoj kurs. Ako ništa drugo, ba će da se zamisliti. Imamo 7 poslanika, ne treba biti preambiciozan. Dobro, ali... Ali u argumentima mislimo da mogu da se zamisli i da probaju da vide kako da odgovore na to. Da. Broj telefona za uključenje je do ovog trenutka na vašim ekranima, pa eto, možete se javiti da prokomentarišete ako ste zainteresovani ili ako ste navikli da emisija sada je utorkom od 20 časova mjesto petkom, kako su i navikli do sada. Miljane, vi kao politički analitičar i master ekonomije, naravno, gde vi vidite ovde opoziciju? Pa ja, s obzirom da delujem sa nekog neutralnog stanovišta i komentarišem i poziciju i opoziciju, pohvalio bih gospodina Branka i njihovu političku etiku po prvi put koji su zauzeli jedan stav kada govorimo o Skupštini, njihovom izlaganju. Podrobno sam pregledao svakog pona osob i to me raduje. Raduje me također što su kooperativni kada govorimo sa njihovog aspekta i žele da nađu određenu saradnju i sa vlasti u ovom slučaju i da pomognu koliko god može s njihovom, shodno njihovim i intelektom saznanjima i obrazovnim kvalifikacijama i tim stažem koji svakako imaju za sebe. Sa druge strane, sveži su na političkoj sceni. Ne bih istrčao, izbrzavao sa nekim, prejudicirao iznoseći neke svoje stavove što se tiče njihovog političkog delovanja. Nije mi se dopalo na prošlim izborima, moram jasno i glasno i decidno da kažem, što se tiče 17. decembra, što su izbrzali, nisu možda presekli još jednom, seli svi skupa za sto. Ja ne znam koji su njihovi interni razlozi, ne želim u to da ulazim, bilo bi neodgovorno. Svakako da je to negde udaljilo birače na taj način. Ako su smatrali da nacionalni identitet je nešto što je primarno u ovom trenutku kao i ekonomski suverenitet koji ide zajedno sa tim u sinergiji, smatram da su trebali da naprave još intenzivniji napor da se sedne za sto i da se malo pregovara, jer to su ipak ljudi, imaju svoje imena i prezimena, imaju, kao što sam rekao, minuli rad, nisu ljudi 20-ak, 30-ak godina, tako da je to nešto što ih je onako poprilično u javnosti skrajnulo. Vi ste podelili to, ali podelili svakako, da. Ja sad moram ovako da kažem, ja se izvinjam gospodina Pavlovića, koji je dugo godina gost ovde u emisiji i jedan sjajan gospodin i sagovornik, to sam rekli kad ste došli, i mislim da su pokušaj tu bili, evo ako mogu samo da kažem, da su negde pokušaj, poznavajući gospodina Breka i još jednog gospodina koji je član, koji je sad isto u parlamentu, gospodina Jajića, slušajući ih ovako, njihovim izlaganjem, smireno i odmereno, verujem da nisu imali želju i težnju da prekinu neku saradnju koja je bila nastala ili kao oformeni, kao Mi glas iz naroda. Verujem da kao skupa... Tako da, evo, gledalci, izvinjavam se, Miljane, gledalci će to shvatiti kao jednu pozitivnu priču, oni su samo nastavak onoga što je trebalo da bude plan i program i što je u stvari tako zahtevalo jedan proces. Ne, ali gospodin je u pravu, to je svakako nanelo štetu. Da. Mi smo sada u jednoj nižoj poziciji s kojoj moramo dodatno da se borimo, ali polako se to smiruje, te ružne scene su sve više kako vreme odmiče iza nas, kako idemo sa novim stavovima, objašnjavanjem, šta mi mislimo za građane Srbije. Da, da. Znate, to da prepričavate šta je bilo, to ljudima bude onako petparački.
zanimljivo. Čaršijske gradske kularske. Ali čaršijske kularske. A u stvari te kad pređete na temu koje se tiču građana, kao što su konceptualna vlada, kuda idemo, šta radimo, onda polako se ljudi vraćaju u stvari zašto su uopšte bili za nas. Jasno. A ne, samo se pravili. Vi ste u pravu, jeste problem. Stava sam samo to kada ulazite u proces i kada se oformila grupacija ljudi od njih sedmoro, da su trebali, pa ne, i 55 sastanaka prvo da sednu, da se upoznaju, da vide iz kojih možda i porodica i potiču, sa kim se druže, malo šire da sagledaju sliku. Ok, ne može uvek da nas vodi ideja, pa ajmo da pokušamo da diskreditujemo možda minuli rad predsednika države. Ajmo da ponudimo zaista konstruktivne ideje. Ajmo da se vratimo na opoziciju Srbije protiv nasilja. Evo, recimo, godinu dana unazad od 3. maja, kada je na najvećoj pošasti našeg naroda u Ribnikaru, oni su pokušali na jedan najperfidniji način, često govorim u medijima, da se involviraju u društvo, uključe i da kapitalizuju svoje političke funkcije, političko delovanje. Preko toga. Preko toga. Predsjednik je zaista pokazao da posjeduje demokratski kapacitet i tom prilikom je pružio institucionalnu ruku i raspisao izbore za 17. decembar. Oni su to vreme negde potrošili na neki sulud način. Sve što je nešto što se temelji i bazira na nekim demokratskim načelima na kojima se oni pozivaju, oni su to negde rušili, negodovali. I kao što sam također govorio, svi ti politički subjekti oko Srbije protiv nasilja, da ništa zajednički imenitelj u samim tim političkom delovanju kod njih samih nema. Oni bi na prvoj krivini, verujem, i proklizali. Došlo bi do dezintegracije, do raskola. Znači, tu nema ideje i utemeljenja. Kada pogledamo takođe sve opozicione partije, ja sam sagledao sve. Sagledao sam i Pokret Mi i sagledao sam i sve ostale oponente političke. Brine me jedna velika stvar, to je što ne postoji određena izgrađena infrastruktura stranačka. To politički subjekt koji želi da se ozbiljno bavi politikom mora da ima iza sebe formirane organe. Od izvršnog odbora, gradskih odbora, preko opštinskih, mesnih i mesnih zajednica. Birate najboljeg čovjeka po glasu. Znači, da bude dobar domaćin, da možete da ga osposobite, da vidite želju u njemu za promenu, da vidite da je patriota, da je imalo malo primese, ima tog političkog, da možete da ga negde edukujete, da može da vam pomogne i sutra u nekom daljoj fazi razvoja političkog donese vama dobrobit vašoj politici. Svakako da mnogi od njih to nemaju. To je Srpska napredna stranka prepoznala. Predsjednik Aleksandar Vučić i njegovi saradnici su zaista obišli ne 505 puta, neko će možda se složiti sa mnom, možda ne, ali to je jedino negde što vas negde definiše kada govorimo o politici. Znači, vi morate da obiđete svako selo, svaki zaseok, svaki grad, svaku opštinu, da upoznate ljude, da im pružite ruku, da ih pogledate u oči, da osete vašu energiju. Drugi kad oni nas sad gledaju preko TV ekrana, drugi kad osete lično vas, kad čujete njihove potrebe. To je veoma važno. Veoma je važno. Drugo je nešto što kada da, drugo je pristup politici 90. godina, drugo je da se razumemo 2024. Ja sam mlad čovjek, imam 39 godina. Ako se ne varam, gospodin Branko, 60. godište, ako se ne varam, da sam pročitao tako nešto. Tako da su zaista to sada kada mi delujemo politički u javnosti, to je totalno dijametralno. Mi možda imamo osnovna ljudska načela zajednička, ali mi moramo dosta toga da modifikujemo i kod njih i mi kod nas mlađih da bi se našli na pola puta kako bi javnost imala benefita građani, kako bi imali koristi od nas, od našeg rada političkog. Da, da. Ja sam vas i pitala pre nego što smo ušli u studio, evo, gospodine Pavloviću, da vi čujete, pitala sam zašto nema dovoljno mladih ljudi, poput Miljana i mlađih od njega, negde 30. godine, 28. 30. godine, kad su već oformljene kao ličnosti, završili su školi, sve to da se zainteresuju u tom političkom smislu, da imaju svoje programe i planove zdrave. Sad govorim, ne govorim o onim agresivnim postupcima, svađama i svemu ostalo, nego prosto da se priključe, kome žele da se priključe, sa jednom podrškom mladosti koja bi iznela svoje stavove i svoje razmišljanja ako su već ostali u ovoj zemlji. Možda bi to pomoglo vama i iskusnima koji ste u politici, koji ste završili, koji radite, koji imate, jel? Ima ih. Ima ih. Ja sam vrlo zadovoljan. Upravo to je kvalitet tih mlađih ljudi, da kažemo,
ima čak i fenomenalnih, vrlo mladih ljudi od 23-24 godine koji svuda postižu, ali to su već izuzetno nadareni. Ali tih ljudi između 30-40 godina koji mnogo toga znaju, koji razumeju isto, mislim, kako bih vam rekao, ja sam se u nekom trenutku dokopao mikrofon i sad kao Branko. Nije on ništa manje sposoban od mene, nego prosto je tako, politika je malo takva disciplina. Ne možete da idete sa 50 prepoznatljivih, nego nešto manji broj prepoznatljivih. Inače, ima i jedva čekam da im prokočimo prvu pozornicu i da sad oni uzmu dalje da to vode. Ovde kucate na otvorena vrata. Naravno, da neko ko se tek pojavi ne može imati infrastrukturu, ta kritika se ne može odnositi na Mi glas iz naroda, nego na druge, tu se ja slažem sa vama. Ja izuzetno mnogo putujem i razgovaram i uživam da putujem i da razgovaram sa ljudima. Neki put to bude i po 10-12 gradova za 7 dana. Tako da u tom smislu su joj potpuno ste u pravu. To dok se ne dođe i nestane. Ja sad recimo svako vreme koje sam imao, ovo sad, ja stanem i delim letke i razgovaram s ljudima. To je taj pravi kontrast. Moraš imati sposobnost da stane, na primjer, ovaj deo kritike. Uopšte ne mislim da komentarišem, čovjek ima pravo da kritikuje. Ako ti smeta što te kritikuju, se baš politikom. Nisi ti za to. To moraš da kažeš, vi ste nikakvi, vi ste mi srušili sve nade, sram vas bilo. Moraš da staneš i da razumeš te ljude. I da razmisliš zašto to izgovaraju. Ne, pa niko ti to ne kaže zato što mu je dobro. Ima neku muku i to također treba zagledati. I izuzetno se trudim da ne idem sa tim demagoškim podizanjem očekivanja. E, znate, kad bismo mi bili, sutra bi sve bilo. To nije realno. Neke stvari koje su izuzetno važne, kao što su korupcija, one mogu, to ljudi ne veruju uopšte, ali pošto ja to znam iz Agencije za privatizaciju da može, to može najbrže da se reši. Ali prosveta, to ne može da se reši. Zdravstvo 10 godina, prosveta 15. Stvarno, da dobijete kvalitetno više. Sudstvo 10 godina. A to su tri stvari koje su, profesije koje su osnov društva, Branko. Jeste, ali evo recimo, zašto se meni nije svidelo, šta mi se nije svidelo, pored ovoga što sam rekao, pogrešan ekonomski koncept, jel? Ali, kad se govori recimo u ekspozeu premijera, on govori o nekim merama koje su već primenjivane, samo će se primenjivati više. Sazidat ćemo, okrećit ćemo, napravit ćemo. Da. Ali pogledajte dok smo mi došli. Mi smo došli do te da je jedan deo roditelja i dece protiv nastavnika. Imate neku teziju, pa onda imamo strašno veliki problem u nedostatku kadrova. Ti kad upravljaš sistemom, ti moraš da razumeš da ako ti se razboli matematičar ili fizičar, ti nemaš zamenu. Da, da, a moraš da imaš. Uopšte ga nemaš. A šta će biti sa budućim upisima? Ozbiljno moramo da vratimo ugled učitelju, učiteljskom pozivu. I autoritet? Ne, autoritet, sećate se, je bio kakvi učitelj, on je pojam. Pojam, da. I tako te roditelji šalju. Ideš mi rekao od učitelja, nemoj slučajno da sam čuo da nešto ne valja. Ti svi ljudi su svoj posao shvatili kao misiju. Koji učitelj je išao da bude učitelj bi se obogatio? Nijedan. Nego zato što ima u sebi to, ovo je strah, to je u stvari najvažnija stvar. Bez tih ljudi, nikakav advokat, nikakav novinar, nikakav ekonomista ili ne znam ja, niko lekar ne postoji. Ne postoji. Prema tome, to moramo strašno puno da razmišljamo. Izađi se sa podatkom da smo neki koeficijent 1,35, a treba da bude 2, zarez nešto, po ženi da bismo mogli da se reprodukujemo. To je već veoma zabrinjavajuće. 1,35 je oko odumiranje nacije. Veoma zabrinjavajuće. Povećat će se davanja koje si već davao, koje si prethodno povećao. Ne možeš povećavanjem jednog te istog misliti da ćeš zaustaviti i preokrenuti. Moraš mnogo šire da shvatiš. Što ste pitali mlade, tu postoji jedna vrlo velika zapadna propaganda oko tog ekstremnog individualizma koji te odvaja od svake ideje šire društvene zajednice,
pa onda porodice i svega ostaloga. To moraš na kulturološkom planu, pa na medijskom planu u ovim informisanja, pa u obrazovnom sistemu, u vaspitnom delu mnogo čvršće i jače, pa onda naravno i socijalne mere. Morat ćemo da se vratimo, izvinite, moramo da se vratimo na stanove koje država dodeljuje. Taj učitelj, on mora da zna, ako si 5 godina učitelj, dobit ćeš stan na korišćenje. Ako ostaneš 20 ili 25 godina učitelj, postaće tvoja svojina. Ne mogu ti dam platu, moram da ti dam drugu motivaciju. Ista stvar vam je za sudije. Neće, evo što govorim ono što bukvalno iz moje... Iz vaše profesije. Da, najkvalitetniji mladi pravnici ne žele da budu sudije i tužioci. U moje vreme nije postojalo većeg poziva nego da ideš putem naučne karijere, da juriš da budeš profesor ili da budeš sudija. Iza toga, ko sve drugo bilo, kakvi, ne može se meri sa time. Po ugledu, po značaju, po složenosti posla i ne može da se meri. Neće. Neće niko. Zašto? Zato što si ga sveo da je sve novac. Pošto je sve novac merilo svega, onda on kaže, to je strašno pun odgovoran posao, mnogo posla, ima mnogo da se radi. U odnosu na ono što mogu da zaradim na drugim stranama, to je neuporedivo manje i ja to neću. Moraš tu da vratiš stanove, vojska, policija i tako dalje. Dakle, u tom smislu, nažalost smo u čitavim oblastima, u pozicijama da moramo mnogo dublje da se zapitamo na koji način moramo sveobuhvatnije da menjamo sistem da bi on davao rezultat. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdravljam vas i vaše goste. Hvala. Posebno što sam više puta gledao Pavlovića. Gospodine Pavlovića, da. Pavlovića, advokata, dobrog pravnika, cenjenog i tako dalje. Posebno njega. Hvala. Naime, jedno pitanje iz pravne struke, da tako kažem. Razgovarao sam u Izraelu sa jednim profesorom univerziteta na pravnom fakultetu i rekao mi je najbolji zakon je kada se logika ozakoni. Jer sam mu ja postavio jedno pitanje, on je rekao da, to je logika. Ja postavljam pitanje ako može Pavlović ili ako smije. Izvolite, izvolite. Nečinjenje, da li je kažnjivo? Evo vam primjer. Zagorka Dolovac ne radi ništa, svoj posao ne čini. Neki su stradali, nekima je imovina stradala, neki nisu naplatili štetu, krije se kao bula. I molim vas, da li tu može zakonski da se tera? Da. Dobro, hvala vam. Ja onako imam 86 godina. Nema veze. Hvala vama što ste ja... Drugi svjetski rat, ako smije da odgovori. Kako da ne? Zašto da ne sme? Hvala vama što ste se javili. Evo, sad ćete čuti odgovor gospodina Pavlovića. Ja imam vrlo velike rezerve u pogledu kvaliteta rada. Ne samo gospođe Dolovac, one koji nisu upućeni vrhovni tužilac u Srbiji, nego i za čitav niz drugih glavnih tužilaca, pre svega viši u Beogradu i tako dalje. Ali, moramo da se naviknemo da te stvari mora tužilačka organizacija da rešava iznutra. Takav je sistem, takav je koncept kod nas. I preveliki uplivi sa strane, u stvari onda nameću politizaciju jednog organa koji mora da deluje samostalno. On nije u dobrom otklonu prema politici danas. Ali ga nećeš popraviti tako što ćeš povećati politički pritisak. Šta možemo da zahtevamo? I šta mislim da Narodna skupština ima prava da zahteva? Neuporedivo veću transparentnost rada. Prema tome, na primer, zahtev gospođi Dolovac da mora da da obavezno uputstvo svim tužiocima koji će postupati sada u ovim predizbornim aktivnostima. Da su dužni da objavljuju i sva rešenja kojima odbacuju krivične prijeve i odbacuju prigovore protiv odbačaja. Ne samo tamo gdje si rekao ima mesta pa postupam, nego i tamo gdje si rekao da nije, da nema. A prekriži ime i prezime, ove lične podatke, ne moramo da vidimo. Ali moramo da vidimo argumentaciju. Prema tome moraju da se naviknu tužioci kojima data velika moć. Jedan deo sudskog posla im je dat novim ustavnim konceptom u istrazi.
moraju da se naviknu, da moraju ozbiljno da argumentuju svoj stav, ovde nema ničega, što se goni po službenoj dužnosti, i onda je stvar svih nas koji učestvujemo u raspravi, vas u medijima i nas na javnoj sceni, da ako kritikujem odluku, moram prvo da navedem argumente koje je naveo taj organ. Upravo. I zašto kritikujem? Znate kako se kod nas kaže? Kod nas se kaže, meni se ova odluka ne sviđa, to je loše, ja mislim. Da. To ne sme. Ova odluka je takva i takva, sud ili tužilaštvo ju je zasnovalo na tim i tim argumentima, ja mislim da taj pravni institut koji oni primenjuju je pogrešno primenjen, zbog toga i toga to može. Da, da, da. Ali onda ćemo polako izgrađivati stvari, a gospođu Dolovac i sve druge naterati da moraju da shvate, pogotovo glavni vrhovni tužilac. Vrhovni tužilac baš treba da komunicira pre svega sa drugim državnim organima i sa javnošću. Ne vodi on operativno stvari, to rade drugi. Nema je. Nema je u svemu tome i to nanosi štetu celom društvu. Jer, pazite, bilo je u areni ljudi koji su dovedeni da glasaju, nije bilo, i sad tužilac u roku od 6 sati kaže, ja znam, tamo nema ničega. Pa ne možeš. Moraš da kažeš, dao sam nalog da se uradi to i to, proverom utvrđeno to i to, na osnovu toga sam zaključio, tako i tako. Oni ne shvataju da ta javnost rada i argumentacija koju moraju da iznose, onda deluje vrlo dobro za smirivanje ukupne političke i društvene situacije, ili si onda izložen kritici. Izvini, to što si ti uradio, to nije u skladu sa tom i tom odredbom zbog toga i toga. Tako da i celo društvo onda uvodi u jednu vrstu vrlo jasne rasprave. O čemu mi to govorimo, bez vređenja, bez ulaženja u pitanje samostalnosti tih državnih organa. Tako da se slažem sa gospodinom da je po mom osjećaju vrhovni tužilac gospođa Dolovac neverovatno izvan komunikacije sa javnošću. To uopšte nije dobro za Srbiju. Da, ono što je dobro u stvari. Onda ne bi dolazilo do toga da li verujem ili ne verujem, jel, pravosuđu. Manje, mnogo manje bi dolazilo. U toj situaciji. Moramo na jedan kraći blok reklame i onda se vraćamo u razgovor. Nova vlada, opozicija i izbori, to je tema večerašnje emisije. O tome govorimo sa gospodinom Brankom Pavlovićem, inače advokat, narodni poslanik, Mi glas iz naroda, gospodin Miljan Đovićević, politički analitičar, master ekonomije. Evo da se vratimo našem, što kaže, o ovoj temi, osnovi, ali trebamo i proširiti, jer tu sledi i rezolucija ova koja će se odigrati 16. 17. ili tako maja, što je vrlo značajno i vrlo bitno za Srbiju. To je sada koliko je celokupna javnost uključena i koliko se podržavaju i koliko su u stvari rodoljubi u tom trenutku svi. Eto, ako mogu tako da kažem, bez ovih izuzetaka koji su prihvatili rezoluciju napred i rekli da smo genocidni Srbi, ne razmišljajući da li to ostavlja posledice na njihovu decu, na njihove unuke, da li će jednog dana, oni neće naravno isto biti pošteđeni svega toga. Mene interesuje šta kažete za novu vladu? Dobro, kao narodni poslanik, ok, ali ajde vi kao politički analitičar prvo da čujemo, ja znam, gospodin Branko će poslati. Pa što se tiče nove vlade, želim da čestitam predloženim, to jest ministrima koji su, neki su reizbor dobili. Neki su novi, neki su samo reizbor dobili. Tako je, želim da im čestitam ovim putem. Pa mislim da je vlada u ovom trenutku, postoji stabilnost, što je veoma jako bitno. Rećem posle iz kog razloga. Taj kontinuitet politički, kada govorimo o vladajućoj koaliciji, kada govorimo o fuziji svih političkih subjekata, SPS, Srpska radikalna stranka, pa evo, možemo samo navesti, ajmo Srpsku radikalnu stranku koja ima politiku doslednosti i kontinuitet, koliko god to nekome bilo trn u oku ili smetalo. Svakako dosta političkih subjekta koje su modifikovali unutar samih infrastruktura njihovo političko delovanje, i to ih je nešto što ih je preporučilo za ovu konstelaciju snaga kako jeste sada. Došlo je do rokade određenih ministarskih mesta, pozicija. Ja verujem da tu su sinhronizovani što se tog dela tiče u tom smislu rade. Jako je bitno ovaj kvantni skok, kako ga zovu, do 2027. godine, ono što je Expo 2027, nacionalni stadion, kapitalne investicije koje su zaista od strateškog značaja, i ova istorijska prilika koja je pred nama,
da bi istorijsku priliku iskoristili, prethodno je moramo stvoriti. I mi živimo ovaj trenutak i prisutni smo i možemo da pomognemo ovoj državi shodno našim i nekim političkim delovanjem i obrazovnim kvalifikacijama, kao što sam naveo. Tu se otvara jedna zaista široka platforma. Gospodin ekonomista kao i ja, složit ću se... Advokat je, gospodin je advokat, da. Ja se izvinjavam. Platforma privredna se otvara da se uključe deficitarna zanimanja od, ne znam, arhitekata, pa zavarivača, pa od ekonomista, pravnika. Znači, otvara se ogroman privredni poligon da svi uzmu aktivno učešće. Jeste, sve je to lepo. Sve je to lepo što vi sad kažete kada to krene. Ali me interesuje šta će se posle toga dešavati. Da li će ta celokupna, taj program i taj plan, ili tako, EXPO 27, to izgrađeno, da li će to biti korišćeno kasnije? Svakako da hoće. Da ne stoji kao neko mrtvo slovo na papiru. Svakako da hoće. To je građevine koje propadu ili ne. Svakako da hoće. Da li će to zaživjeti, što je vrlo važno. Ako vi ulažete toliki veliki novac u infrastrukturu, ako želite da napravite od toga, što je gospodin Pavić rekao, stanove za mlade ljude, da posle mogu da koriste to, da se to, mislim, onda to ima svoju pravu svrhu. Ako ste pogledali neku hronološku genezu tih EXPO od 2010. kada je bio u Kini, 2020. u Dubaju, vidjet ćete od kolikog je značaja za te države bilo i kolikog je značaja sada imaju te države benefite i koristi sami građani. Vi takvim velikim investicijama, velelepnim zdanjima, privlačite nove investicije u Srbiju. I to je možda i marketinški potez. Pazite, kad ste imali Sjedinjene Američke Države, Argentinu, Španiju i Srbiju, u završnoj reči mi smo dobili EXPO. To je za nas zaista jedna istorijska vrednost, istorijski trenutak, ekonomski, i trebamo svi da budemo ponosni. Ja ne znam, građanima sam u medijima obrazlagao pa 50-ak puta unazad par meseci sigurno. I još uvek postoje građani u našoj državi i u Beogradu pogotovo koji ne razumaju značaj našeg EXPO. Pa samo preko puta, evo sada da odete brzom saobraćajnicom koja je napravljena od Novog Beograda do Surčina, vi stignete za neki 5-6 minuta. Ranije ste morali preko Ledina, pola sata i tako dalje. I tekako je olakšan ta transferzala. Sa druge strane, imat ćete nacionalni stadion, 52.000 mesta, pa bit će među tri stadiona u Evropi. Meni to potrebno, ovoj maloj Srbiji. Evo, ja postavljam pitanje sada kao neko. Da li je meni potreban toliko veliki stadion za ovu malu Srbiju, 52.000? Ako znam da je onkologija bolnica i zdravstvo i onkologija koja se malo te ne raspada, ja sam pacijent tamo koji odlazim i znam, da ne možete da prođete hodnikom, da je stravično i da je strašno, i mislim da mi takav veliki stadion u odnosu na onkologiju ne treba. Vidite ovako, ja ću pokušati da približim moje razmišljanje. Ne razumem se, samo kažem, meni je prioritet, na primjer, ovo. Evo, mi smo hipotetički neka porodica i imamo ograničen budžet sa kojim raspolažemo. Mi gradimo taj stadion da bi privukli tim stadionom takmičenja kao što je Liga šampiona. Sad znaju muški deo stanovništva koji je upoznati. Dobro, sve je to lepo. Gospodine Miljan, ja to sve razumem. Sve je to lepo i treba da privučemo, pa i ovi stadioni ostali su privlačili. Da bi došli ljudi, da bi ostavili novac u našoj državi, da bi se povećao budžet, da bi se otvorili novi privredni subjekti okolo, da bi indirektno punili budžet kroz PDV. I to je poenta svega toga. Znači, vi morate imati... Da li će taj budžet biti usmeren? To je sad pitanje. Koliko će taj budžet biti usmeren na ove stvari? Vi morate imati noseće projekte koje vam pune gro budžeta, znači 80%. Odatle radite disperziju novčanih sredstava. Znači, imate tačnu klasifikaciju, jednu nomenklaturu, jasnu finansijsku, gde dalje ulažete. Ulaže se u obrazovanje, ulaže se u bio-4 kampuse pravi, ulaže se u kulturu. Znači, pravi se ta zdrava disperzija i decentralizacija Beograda, Srbije tačnije. I tekako je bitno. Znači, sada se ulaže ravnomerno i u Leskovcu, u Novom Sadu, i Bujanovcu, Preševu, Boru, Ivanjici i tako dalje. Znači, svi gradovi su zastupljeni. To nismo imali pre 2012. godine i to je činjenično stanje. Ja bi sebe lagao kada bi izašao iz ovog studija. Presrećan sam kada prođem ovom gazelom, kada se vraćam kući. Me govorim da je infrastruktura... Pa vidite, u moje vreme kada sam ja studirao, nisam imao ni gde da se zaposlim, ani gde da potrošim taj novac. Verujte mi, sada ima preko 500 restorana u Beogradu, sada dolaze turisti,
svakako da može, mora mnogo bolje i upravo rekonstrukcija ove vlade i upravo 30% novih ljudi koji su zastupljeni vam govore o tome da je napravljen taj napor od strane predsjednika države, da se uhvatila ta tendencija da svi moramo da veću inkluzivnost imamo političku u svemu tome. Naravno, to i treba. 21. vek donosi nove stvari, jel? Tehničko-tehnološki progres. I mi moramo da se menjamo. Mora da se prati to. I od ponedeljka do ponedeljka se stvari menjaju. Ne možete da budete neinventivni, da neinovativni budete. Recimo, danas sam izložio određene stvari u vašoj emisiji, sljedeće dve sedmice se ponavljam u nekoj emisiji. Da, ali samo se postavlja pitanje šta nam je prioritet? I šta treba da nam bude ovog trenutka prioritet? Osim u ovom delu u kome Srbija treba da uhvati korak sa tim najsavremenijim tehnologijama, jednim delom ga hvata, pa ćemo o tome kasnije. Uglavnom se sad ne slažem sa vama. Dakle, ja ne vidim stvari na taj način. Ono što sam rekao na uvodu pokazuje da ove vlade od 2013. na ovamo u kontinuitetu imaju veoma nezadovoljavajuće stope rasta. Za privredni sistem kakav je Srbija, sve ispod 6% svake godine u desetogodišnjem periodu je loš rezultat. Ovo je više nego upola lošije od toga. Prema tome, model ne valja. Ovde sa tih 17,8 milijardi evra dugova, novih zaduživanja, kojima se misli ostvariti investicije po oko 300 projekata, nije jedan projekat, tako nego veliki broj projekata, imamo čitav niz problema. Jedan problem je ovaj na koji vi ukazujete, budući da naravno ni jedna država nema pare za sve. Svako mora da bira, jel? Pogotovo relativno siromašne države. Mi smo, spadamo u krug najsiromašnijih među dobrostojećim. Da ne mislimo da je ovde najgore, ima mnogo gorih u svetu od nas, ali nama naravno moramo da vidimo selekciju. Nikako ne može biti nacionalni stadion prioritet, ne samo ovo što ste vi rekli, nego vi imate praktično Banat koji nema pijaću vodu. Vodu, da, strašno. Čije bi ukupne, nešto se radi kapilarno na ovaj ili onaj način, ali ta iznos sredstava koji je potreban da se trajno reši pitanje je nešto manji nego što je potreban za nacionalni stadion. Kako se donese odluka između pijaće vode za, po Jaroslav Černi je radio analizu za 13 gradova i opština u Banatu, da je to manje važno nego nacionalni stadion, to je teško razumeti. Ta pare od fudbala koje će videti građani, to znamo da ne biva, to sasvim sigurno se ne događa. Imamo nekakve silne bazene koje ćemo tamo raditi, imamo rušenje sajma da bi izgradili sajam. To je potpuno neprioritetno, dakle nemamo dobru selekciju prioriteta. Broj dva, treba znati da su kreditna zaduženja sada po vrlo visokim kamatama. To više nisu kamate iz prethodnog perioda. One će za ovih 17,8 milijardi verovatno sve ići na 7% i više u zaduženju. To je veoma veliko opterećenje. To što vi kažete, budući budžetski prihodi će ići na kamate, a ne na bilo kakve razvojne druge varijante. Zato je važno praviti dobru selekciju. Drugi problem je u tome što veliki broj, pogotovo vodoprivrednih zahvata, kapitalnih vodoprivrednih zahvata koji se predviđaju u tom nizu projekata koji se čine tih 17,8 milijardi. Zapravo treba raditi iz primarne emisije kad bi nam MMF to dozvolio. Ljudi to ne znaju, Narodnoj banci Srbije je zakonom zabranjeno da koristi primarnu emisiju upravo za finansiranje kapitalnih infrastrukturnih radova, što je Evropskoj centralnoj banci dozvoljeno. Što je američkim federalnim rezervama dozvoljeno. Dakle, banci Japana i tako dalje, svima. Naša centralna banka ne može da kupuje obveznicu Republike Srbije koja bi se koristila u toj vodoprivrednoj. Mi zapravo angažujemo svoje kapacitete. Ko bi to radio, čistio kanale, odvodnjavao, navodnjavao, pravio odbrane od poplava i sve to što je u tim silnim projektima. To je sve naša operativa. Znači, sve to radiš dinarski. Kad radiš dinarski,
dinarski se zaduži kod centralne banke, obveznica na 40 godina, 0,5% kamate, danas rešiš važne stvari i ne opteretiš nikoga. Kada to isto uradiš iz tržišnog zaduživanja, užasni problem ti nastaje. I ulaziš u problem te vrste. Treća stvar je korupcija. Dakle, kada bismo napravili... Izvinite samo, ona je u ekspozeu bila kao poslednja stavka. To su se mnogi u skupštini su se pokazali zašto je tako i zašto nije bila... Jeste, predlagač, sadašnji predsednik vlade je to objasnio da je na taj način želeo da istakne pitanje korupcije, ali ono od čega se ne može pobeći, to je ako u ekspozeu imamo, kako on smatra, važno mesto i možemo reći njegova je stvar da će staviti na prvo ili na poslednje mesto, svakako je posvećena pažnja tome, a 10 godina je ista vladajuća grupacija na vlasti. Pa ko je odgovoran za taj problem? Pa onaj ko je na vlasti. Dakle, ne može se pobeći od toga da tu leži problem korupcije i ne možeš se više pozivati na ono što je bilo pre 10 godina, gde su isto bili korumpirani. Oni su u prethodnih vlasti izgubili zbog korupcije. Zato su izgubili. Zbog Kosova i Metohije i zbog korupcije. Korupcije, da. Ovde. Tako da... Bolja selekcija bi smanjio obim nepotreban sa 17,8 na nekih 14 milijardi. Oslanjanje na monetarnu politiku, što bi bilo primereno, kao i sve druge centralne banke, bi taj zahvat smanjio na 11 milijardi. Ne bismo uopšte imali kreditna opterećenja. A onda boljim ugovaranjem, koliko to košta, bismo ga sveli na 8. Prema tome, sve što ima prednosti, ima tu te cost-benefit analize koje bi zaista donela značajne, pogotovo u železnički saobraćaj koji misle se uloži puno, jedan deo putne infrastrukture, svakako, to nema nikakve dileme. Oživeli bi okolna mesta. Sve bi to imalo, znači, neće ti to samo po sebi vratiti od naplate usluge da neko vozi tom železnicom, ali širi doprinosi jesu takvi da ti daju opravdanost tu vrste investicija. Ali ako uzmeš 8 milijardi sa kamatom ili 17,8 milijardi sa ovom kamatom, doćeš u potpuno različitu situaciju. 17,8 sa ovom kamatom će, nažalost, dovesti u Srbiju vrlo verovatno u poziciju da neće moći da vraća svoje obaveze. Ovo što sada imamo 47% zadoženost u odnosu na bruto domaći, ima neko merenje. Koliko si dužan na jednoj strani u odnosu na bruto domaći proizvod na drugoj strani, pa nam se to sve više smanjuje. To je zbog toga što se statistički u preračunavanju iz dinara u evre uračunava ne samo rast privrede, koji je tu negde 2,5-3%, nego i inflacija. I onda vi fiktivno pokazujete da ste sve bolji i bolji. I naravno, MMF vam to toleriše, jer on ima svoj proračun do koje mere i kada vi možete da se zadužujete, kada će reći ovo je sad već... Sad je gotovo stop. Gotova stvar i MMF je taj koji zahteva, mi imamo potpisan dvogodišnji sporazum koji ističe 24. godine, po kome smo se obavezali prema MMF-u da imamo fiksni kurs, mi smo ga imali i prethodno. Ta mera je pogubna za srpsku privredu, jer jedna je stvar da će doći stranac. Niko se u svetu nije razvio ozbiljno ukoliko su mu strane investicije osnovni motor razvoja. Ti moraš imati svoja privredna društva, to nemamo. A ne možemo da ih imamo sa fiksnim kursom, zato što sa inflacijom i fiksnim kursom prvo ti propadnu izvozno orijentisane preduzeća, a onda i sva ona koja su bazirana na tržištu Srbije, zato što on mora zbog inflacije da povećava plate, ulazni troškovi su mu sve veći, a kad preračunava u evre, onda je to sve skuplje. U jednom trenutku je sve uvozno skup jeftinije nego bilo što da proizvedeš. Čvrsto se drže toga. Ja razumem kad si jedan puta ušao u taj problem da bi imao inflatorne udarce, da bi imao probleme u nekim kreditnim linijama građana, to moraš separatno da vidiš kako ćeš rešavati te udarce, ali čitav niz tih mera ne daje mogućnost Srbiji da se ni približno razvija onako kako bi moglo, a ovih 17,8 milijardi u sebi imaju jedan deo koji je, opet kažem, nije crno-belo po mom mišljenju, ima jedan deo koji je dobar, a ima jedan deo koji je rizičan, ima jedan deo koji bi mogao jeftinije i ima jedan deo koji mora se kaže ne MMF-u i ovima drugima. Hoćemo da i naša centralna banka može isto što mogu i vaše. Kao što su Mađari nekako svoje vreme na MMF-u. Da kaže. Tako da previše se ide hvalospevima umjesto da razvijemo jednu mnogo dublju analitiku unutar našeg društva, šta to sve znači iz različitih uglova. Da.
svakako da postoji lista prioriteta. Upravo, eto, pokret mi se afirmisao i uzeo aktivno učešće u skupštinskom sazivu, pa postoje određeni propusti, verovatno, koji u svakoj vladi, eto, mogućnosti za neke strukturne reforme u tom smislu, da se pokažu i dokažu u praksi. Jedno je kada pričam i ovde, drugo je kada morate delujete na terenu. Sa druge strane, upravo ove investicije, ovi noseći projekti su, želim da naglasim koliki je napor naše vlade bio da bi se došlo do tih projekata. Tu moramo da zaista pohvalimo. Ne želim nikog da opevam u desetercu kod starog Vujadina, daleko od toga se ogradim odmah. Ali sa druge strane, moram da naglasim činjenicu da je oformljen jedan oficijalni i neoficijalni lobi, jedan diplomatski korpus koji aktivno deluje i koji pokušava na svaki mogući legitiman način da pridobije pažnju javnosti, da se naš mali glas Srbije čuje daleko u svetu i da pokuša da dovede neki projekat. Svako je za mene u mojim očima heroj koji je doveo bilo kakvu investiciju u onoj pokopanoj Srbiji 2009. i 10. godine kada ništa niste imali. Kada je budžetska kasa bila ispražnjena za 12 godina, evo vi kad izađete iz studija, Beograd na vodi nije nepuni kilometar odavde. I to je nešto što zaista treba da nas raduje. Da može i mora mnogo bolje i tekako ima prostora. Zato smo svi tu i pomoći ćemo našoj državi u onoj meri shodno našim mogućnostima. Sa druge strane, lista prioriteta, kao što sam rekao, gospodin je naveo na koji način bi sa njegovog stanovišta došao do ekonomske rentabilnosti ovih projekata. Moje razmišljanje, moj ugao gledanja je dijametralno drugačiji. Ja se bavim, imam i neku svoju firmu, drugačije pozicioniram stvari. Znači, imam neki drugačiji pristup i kada govorimo o nekoj domaćinskoj politici, ekonomskoj i monetarnoj, fiskalnoj konsolidaciji, i te kako ima. Znači, budžetski deficit od 3,3% koji je bio projektovan, on je završio, ako se ne varam, na 2,8%. Pa tu je ostalo lufta od njih 0,5% za ova davanja kada se narod pita odakle sad novčana sredstva u tom obimu kada se daje penzionerima i tako dalje određenim strukturama našem stanovništvu. Da, kada je bio povećanje penzije kada su razlici. Upravo to je razlici. Znači, postoji modifikacija u ekonomiji i tako dalje. Mnogo je mladih ljudi, mnogo je dosta naših ljudi obrazovano i otišlo u inostranstvo i vratilo se i ta saznanja prenose ovde. I to upravo implementiramo. Također, radit će se reforme i u obrazovanju, kao što smo naveli u prvom delu emisije, noseći okosnica nečega, zaista i obrazovanje. Moj otac predaje na fakultetu i znam koliko je to bitno. Jako bitno. Također, porodice kao stub društva, mi moramo to da sačuvamo. Ali nije toga bilo u programu? To nema, jel? Ne, to kako će se reformisati dublje, toga u programu nema. Sa druge strane, znači, više moramo da uključujemo i edukativne radionice kada govorimo o taj set mera novi koji je upravo da nam se ne bi dešavao Ribnikar i Dubona, da to nikada ne bude više u Srbiji. Da tu moramo da napravimo zaokret u tom smislu i od bračnih savjetovališta u većem obimu, znači uključivati te druge aktivnosti i čak osim Beograda, znači po lokalima dole, znači kvalifikovati tu radnu snagu i psihologi i napraviti jednu zaista konkretnu multidisciplinarnu meru u tom smislu fuzijom različitih kvalifikacija i da se zaista taj mladi ljudi na taj način negde i edukuju. Nisu svi bogom dane, što kažem. Ako mogu samo dole finansijske konsolidacije koje se često spomenje, a onda ću vas pitati, u jednom trenutku ste spomenuli Bujanovac možda kao slučajni primer, ali volio bi da mi navedete to privredno društvo koje je otvoreno u Bujanovcu. Pa svako kada se razmišlja... Razmišlja se, dobro. Razmišlja u tom pravcu svakako da. Ne, problem. Imate izuzetno mnogo i lepo je što ima u Rumi. Vi imate nedovoljnu radnu snagu u Rumi, pa ljudi dolaze tamo da žive, a imate u Bujanovcu, koje je vrlo osetljivo pitanje, znamo zbog čega, i zbog nacionalnog sastava, i zbog geografskog položaja, i zbog realnog siromaštva, u kome ništa niste investirali. Tako da je to problem oko ravnog regionalnog razvoja. Ali ovde je oko fiskalne konsolidacije. Kako je urađena fiskalna konsolidacija? Ona je urađena tako što su podignuti prihodi budžeta, porezi, takse, akcize su povećane
i jedan deo obaveza, to su pre svega penzioneri koji su imali od ranije obaveze, su isključeni. Da, da. Prema tome, ovde povećam prihod, a ovde smanjim rashod. I kažem, ja sam genijalno rešio finansijsku konsolidaciju. Da li bih ja umeo da je rešim na drugi način, ne uzimam sebi za pravo, jer tu ipak morate biti jedna posebna vrsta, jer prvo nisam u poslovnom obrazovanju ekonomista, ali morate biti posebna vrsta ekonomiste za to, ali to proglašavati, ovde uzmem više od građana i privrede, a ovde ne dam onome koje do juče imao prava kao veliki doprinos i veliku nauku, to nije primereno. A ovde bi bilo lepo da se razmišlja o Bujanovcu sa nekoliko investicija, ne moraju da budu velike po obimu, jer bez tog zapošljavanja ljudi, mladih ljudi... Čite, nestane Bujanovac. Pa nego šta će? Nego će se iseliti. Tako da ima čitav niz problema u tom pravcu, kao što smo ovde govorili o Banatu, tako dole. Moglo bi tu da se nađe mnogo, mnogo više prostora za jedno drugačije razumevanje problema. Da, da, neka to budu imanje neke investicije, ali koje će otvoriti... Vi ne možete da imate velike investicije, Bujan sam po sebi nije takav da može da apsorbuje, ali dajte nešto investirati. Jer ja uvek kažem, Srbija nije Beograd. Ne, ne, ona ne sme da bude Beograd. Ne samo da nije, izvinjam se, to neću... Ta ideja da se sve sliva ka Beogradu i sad nešto ka Nišu i Novom Sadu, to je pogubno za Srbiju. Vrlo pogrešna stvar. To mora da ide mnogo, mnogo pažljivije i da se tamo zadržavaju ljudi pod jedan i pod dva. Inače, postoji jedan animozitet. Lako je ovima u Beogradu, ovde nema ništa za drugoga. Mi Beograđani moramo da vodimo računa do koje mere se svi drugi moraju razvijati, ne samo zato što su ti ovde sedišta, prvo po definiciji države i finansijskih organizacija i velikih kompanija i tako dalje. Tako da je to sa mnogo tačaka pogrešno. Sa ekonomskog, sa političkog, sa društvenog, sa saobraćajnog sutra u infrastrukturnog u Beogradu i tako dalje. Tako da sam ja veoma protiv toga da se nastavi sa tim trendom da trećina Srbije ili nešto manje, ajde, mi preterujemo uvek trećina, nije baš trećina, ali skoro trećina živi u Beogradu i da ćemo imati na kraju tri centra koji će isisati sve drugo iz Srbije, to je štetno. Da. Samo evo za kraj još imamo 2-3 minuta, ako želite i ako... Ne, gospodin, ja sam potrošio. Da prokomentarišete. Evo, nekako se nametnulo da je Xi Jinping danas stigao u Beograd, juče je bio kod gospodina Makrona, a izjavom Francuske je da se zaustavio ovaj proces ulaska Kosova u Savet Evrope. Prosto kao da je nametnuta neka priča koja je postignuta. Pa neki tumač u javnosti što smo kupili koliko Rafala od strane Francuske i da je to negde kupovina vremena politički rečeno kada govorimo o Prištini, eventualnom prijemu u Savet Evrope, što se neće desiti svakako. Dobro je da Francuska i Nemačka imaju drugačiji stav prema tome. Svakako da postoje frakcije. Francuska da, za sada, ali Nemačka još uvijek se drži svoga. Postoje frakcije unutar i Nemačke i Francuske. I upravo ono što ja govorim, taj lobi, taj živi glas naših zvaničnika je nešto što može da promeni taj kurs kada govorimo o Kosovu i Metohiji. Istorijska poseta svakako kineskog predsjednika, ne smemo to nikako ispustiti našoj državi u zadnjih 5 godina, poseta Evropi također je nešto što je... Ali godište 25 godina od bombardovanja kineske ambasade. Je nešto što je na istorijskom maksimumu kada govorimo o Srbiji i Kini. Zaista jedno čelično prijateljstvo dveju zemalja, veliki broj kineskih investicija. To moramo da iskoristimo kao istorijski trenutak. Srbija je po mom nekom nahođenju i viđenju jedna prelomna tačka kada govorimo o Kini i da ovih godinu, dve dana mi moramo da imamo jedan ozbiljni pristup i saradnje sa Kinom. Ratifikovalo se danas ostatak, ono što je bilo u Kini već potpisano, to treba da stupi na snagu za slobodnu trgovinu, tako je bez carina, i te kako će pospešiti i negde napraviti jednu sublimaciju svih
privrednih društva unutar Srbije. S obzirom da smo i mi predsedavajući CEFTA ove godine, tim bolje, imamo veću šansu da to uradimo. I 10.412 produkata koliko je potpisano da ide iz Srbije ka Kini, 8.320 iz Kine ka Srbiji, dovoljno govori o obimu, kvalitetu te saradnje. Sa druge strane, naglasak bi posebno napravio predlog da afirmišemo možda neke druge stvari, da to kroz kineske investicione fondove, pa preko ulaganja u neke zajedničke naše start-upove ovde, da napravimo fuziju, jednu dobru, zdravom sinergijom i da izađemo, izvozimo robu na treće tržište. To da bude roba višeg stepena obrade, roba sa većom materijalnom vrednošću, da tu upravo napravimo zaista jedan napor svojevrsan i da možemo zaista da ubiramo plodove svog rada u naredne dve godine. Da. I gospodine Pavlović, interesuje me vaš samo stav, da li ćemo uspjeti nešto da se izborimo kada je rezolucija u Ujedinjenim nacijama 16. i 17. će biti? To je kontinuitet napada na Srbiju, Republiku Srpsku, srpski narod. Ovde kod Kosova i Metohije mi vidimo da Evropska unija hoće da nam, ključne države Evropske unije hoće da nam otmu Kosovo i Metohije, pa sad taktiziranje ovako ili onako. I nije dobro da smo ostali na strateškom opredeljenju ka Evropskoj uniji. Morali smo da pokažemo da onda i mi spuštamo svoj odnos prema Evropskoj uniji kada oni već tako džonom igraju prema nama. Ovde je dobro taj čitav napor koji Srbija radi i u Ujedinjenim nacijama i u Savetu Evrope. Ono što nije dobro, to je što su u Savetu Evrope vezali za neko pitanje formiranja zajednice srpskih opština koje nema nikakve veze sa suverenitetom i teritorijalnim integritetom Srbije i onda kao kad bi to oni nešto uradili, to su sad smanjili. Ako upute statut svom Ustavnom sudu, bit će dovoljno da uđu u Savet Evrope. To je sve skandalozno. Tako da borba da se smanji čitav taj broj država u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija koje bi mogao glasati za rezoluciju o takozvanom genocidu u Srebrenici, jeste zločin, nije genocid, je vrlo važan. Mi ne sporavamo da nije bio zločin, da. Ne, niko ne sporava da je to zločin. Izvršen zločin, da. Da. Je vrlo važna stvar i uopšte nije svejedno sa kojim brojem glasova države bi eventualno ta rezolucija mogla da dobije podršku, jer tu se ne računa samo onaj koji je za se broj. Ali u odnosu na ukupan broj, što bude manje, to je vrlo važno za nas. Ali šta nam to znači? Evo time jedna rečenica. To znači da mi i u Republici Srpskoj, i u Crnoj Gori, i u Makedoniji, i u Srbiji, Srbi, moramo da budemo još bliži i još više ujedini. Da, da, jedinstveniji. Jer je napad u toku. I u tom smislu, to ti je tvoja kontra igra ključna. Pa odatle sad taktički videti kad šta vući. Na kraju mi ne raspoložemo svim podacima, to i treba prepustiti onome ko nominalno vodi politiku, jer i ne možemo da znamo šta se sve tu događa. Dobro, hvala vam za večerašnje gostovanje, bilo mi veliko zadovoljstvo. Evo, dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Mi se vidimo sledećeg utorka u 20 časova. Prijetno večer.